72. Са ти ту? Нешто мора ти. Мотте ноа? Мора ти. Мотте? Морам послати писмо. Јај мо сенне бреве. Морам платити хотел. Јај мо бетале хотеле. Мораш рано устати. Јај мо сто оп тили. Мораш пуно радити. Јај мо јобе мије. Мораш бити точан, точна. Јај мо коме и тиде. Он мора напунити резервоар. Хан мо филе бензин. Он мора поправити ауто. Хан мо репарере билен. Он мора опрати ауто. Хан мо васке билен. Она мора у куповину. Хун мо хандле. Она мора чистити стан. Hun må vaske leiligheten. Она мора прати рубле. Hun må vaske tøy. Морамо одмах ичи у школу. Vi må snart gå på skolen. Морамо одмах ичи на посао. Vi må snart gå på jobb. Морамо одмах ичи к лечнику. Vi må snart gå til legen. Морате чекати автобус. Dere må vente på bussen. Морате чекати влак. Dere må vente på toget. Морате чекати такси. Dere må vente på drosjen.